cilj nam je da naša lokalna samouprava bude što je moguće efikasniji servis kako stanovništvu, tako i privredi našeg grada. I kao što vidite, na jedan moderniji način ćemo pristupati našim građanima i izdavati sva ona uverenja i administrativne procedure za koje je lokalna samouprava zadužena. Mi smo kroz proces administrativne efikasnosti i delotvornosti na lokalnom nivou, koji smo takođe radili sa stalnom konferencijom gradova i opština i ministarstvom, razradili 125 procedura, razradili i standardizovali, i sve te procedure se takođe nalaze kako na našem sajtu pirot.rs, tako i na sajtu jum.pirot.rs, i ljudi iz bilo kog dela sveta mogu da pristupe tim obrascima. U ovom trenutku mogu da vide, dakle, koje su to procedure, koje su to ovlašćenja, koja to prava mogu da ostvare u Pirotu, u jedinstvenom upravnom mestu, da vide koje su naše nadležnosti, eventualno takse, računi, ljudi koji su zaduženi za sve to. I nažalost, na ovom trenutku ne mogu elektronski da to pošalju i popune, mogu da vide, da odštampaju i onda pošalju poštom, i to će biti druga faza na kojoj ćemo raditi, da mogu elektronski da dostave sve ove podatke i elektronski da dobiju nazad svoju potvrdu koju žele. Ali pogledajte ovo kako izgleda, dakle, trudit ćemo se da maksimalno smanjimo gužve, da unapredimo rad i da bude efikasnije na šta smo inače i navikli. Još jednom se zahvaljujem ministrima na poseti i nadam se da ćemo sarađivati i u daljem radu i efikasnosti.